prijaš ili im nije. Da, moguće je... Should I go? Ne znam, nekaš da ja nju napadam nešto. Ti nju? A šta misla si nju rekla? Ja nisam, nespošno sam na te nju. Da, šta misla da si ti nju rekla? Možeš se prokomentarisala nešto što su pričali, ja mislim, činjenica neke, mislim, ništa napadala. Kao da ja ne znam neko da napadam, kad bih htjela. Neće spuštiti na neki taj nivo. Ja, majko moja.